Da ja zovem Tadiju. Njemu nije teško, on će to 100% napraviti. Ne treba. Hoćemo pričekati Krešu. Čača, ne mogu ja nikoga čekati jer imam zakazan termin. Pa znam, Čerija, ti si trudnica, vi smijete kasniti, vi imate prednost. Bože, dragi, ja idem na odjel za rodilje, pa tamo su sve trudne. A da ja ipak zovnem u postaju i da kažem da neću dolaziti. A da ti mene ipak ostaviš na miru, a? Rekla sam ti da već idem sa Antišom i ne znam u čemu je problem. Pa, u tome. Čača moj, htio ti ili ne, Štiglići će biti tu i brinut ću se o djetetu. Toga se i najviše bojim. Ajmo. Dobro. To, Sandrice, to je to. To. Ante, izvuci malo kičmu. Izgledaš ko mlađi brat. Možda ti mlađi brat glavu razmira. Ajde još malo pa gotovo. I evo ga. Stan. A jedna s poljubcem, ti i ja, Daj, bježi. Da vidim. Ti što Sora nije raspoložena za nježnost, a ti još tu bundu obukao. Glupa, ne glupi, mi stalno razmjenjujemo nježnosti. Jel' tako, ljubavi? Toliko je napred da je ostalo bez teksta. Je, vas dvojica, baš ste ono ljubomorna gama, žao mi vas. Joj, ne znam na šta bi prvo bili ljubomori, na tvoju izmišljenu vezu ili na tu činčilu. Alo, glupane, ovo nije činčila, nego Vuk. A Sandra i ja smo zajedno, i to javno. A ja sam Djed Mraz, eto. Sad švijet. Sandra! Sandra! A? Reci ovim glupanima da smo zajedno. Kakva vam je ova? Ma, ti si super, samo Antiša malo izgleda ko vukodlak. Sandrice, aj, dođi na minutu da porazgovaram. Pa ne mogu, gledam fotke, čekaj. Gledaj, bitno je, dođi vamo. Pa, meni je ovo bitno. I ovo je bitno, dođi vamo. Sjedaj. Dobro. Kako je to ponašanje? To bi ja tebe trebala pitati. A jel? Jesmo se dogovorili da smo cura i dečko? Dogovorili smo se, ali samo za javnost. A šta su njih dvojica? Kaktusi? Oni su mi lajkali profil, onako, nije me briga za njih. Da, možda su ti lajkali profil, ali će svima pričati da naša veza lažna. Jel to želiš? Mislim, ti skupljaš lajkove, ne ja. Dobro, nećemo se sad svađati. Pa ni ja se ne želim svađati. Samo više glupo stojim ko govno na stazi. Muhe će se početi skupljati po meni. Pa ne možeš mi sad odustat. Neću odustat. Ako mi daš razloga da ne odustam. Pa, ako budeš dobar, Da. Sandrica će ti dati. Da, štaš mi? Još samo treba. Javi se, ajde. Ma, ja ću sada kasnije, reci meni štaš mi dati. O, iritira me ovaj zvuk, ja sam sluhist. Halo? Jel ti dolaziš po mene? Gdje? Ali idem u Udbinu. A to, da, idemo. O, konjine jedne, zaboravio si. Ma ne, nisam zaboravio. Tako mi čače moga, neka umre ako lažem. Nisam, nego... Baš sam usred nekog posla, pa jel te mogu nas malo kasnije? Pa ne možeš kasnije jer moram biti na pregledu. Ne, pa bit ćeš. Sve ćemo stići, samo evo da ovo na brzaka obavim i odmah se javim, jel može? Jel obećaješ? Kad je tebe tvoj Antiša slago, a? Aj bok. Doći će on. Onda... Štaš mi dat? Šta misliš? Da ti Sandrica da kobasica, a? Molim? Tako sam se s mesarom dogovorila. Pola teleta i 5 kila kobasica. A... Šta je? Už onda teletine? Ma... A da ipak nazoveš tako, a? Ne treba, rekla sam ti. A znam ko će te voziti? Opet ti, stalno ti. Znam, vozit će te tvoj Ante. A gdje je tvoj Ante? Ja niče ne vidim tvog Antu. Ako je rekao da će doći, onda će doći. Pa znam da još jednom nazovi pa ga provjeri. A kako ne, sad ću ga zvat 100 puta. Pa zvala sam ga jednom i dosta je. Pa čeri, ja tebi uopće ništa ne razumiješ. Nećeš da te vozi Tadija, nećeš da čekamo Krešu, čekaš tog Štiglića kojeg nema. Pa ja ne znam šta ti hoćeš, hoćeš ići pješke sama do Udbine.
Dobro, evo, pričekat ću još 10 minuta. Stvarno, Mirela, ga kompliciraš. Glumiš ponos kad ne treba. Eto, prave mi se javio sad. To od mene, čeri, nisi pokupila. Ma kakvi, ne. Evo, jesmo spremni? Gdje si ti do sad? A, Što si to uvuku? sviđa ti se, jel? Gangsta style. Ajde, molim te, skidaj to sa sebe, uskuhaš ćeš u bolnici. Mogu ti skinuti to sa sebe ako mi bude vruće, šta? Seljačina, pa imaš potkošulju ispod. Niko ne doktorica malo pasu u oči, meni ti to ne smeta. Ajde, idem. Ajde, zakasnit ćemo, ajde. Dida, uživaj. Bože, dragi, od svih familija na svijetu, tebi unuče će biti Štiglić. Šta je ovo? Kako ovo išlo preko reda? Aj, molim te, nemoj se tako derat, nismo na tržnici. Ne, nego ovo je još gore. Šta te naručuju na termin ako ne misle to poštovati? Pa dobro, vjerojatno je bilo hitno, ajde. Ovo je bilo hitno. Dobro, kako ti znaš da nije? Šta kako znam, pa hodala je. To nije hitno. Onda žali ministarstvo, šta da ti kažem? Joj, pa jes mogo bar isključiti zvuk dok smo u bolnici. Alo? Hoćeš li ti skoro? Ne znam, zašto, šta je bilo? A cura ti je ljuta, kaže da će ti zakasniti u mesnicu. Boga ti sranje, koliko je sati. Je možeš kako zadržati? A ja bi Sandru gledao u lokalu i bez da mi kaže, ali ne ide. Ne znam. Znam, daju te kile, to voli. A znam, otpjevala ju, jel svejedno požuri, okej? Hoću, može. Čuj, ljepotica. Jesi imaš ti kako vratiti u lokvicu? Je moguće, a? Jesam ja mogu znati da se ovoliko ženski gurat preko reda? Jedna se ugurala samo. Zvao me Dado da moram s malom iz Karlobaga u mesnicu. Uspio sam isposlovati tele, a možda kasnije bude akcija. A šta me tako gledaš? Muško sam, oprosti, bitno mi je to. Dobro, ajde, radi šta hoćeš, briga me. Se ljutiš? Ne, ljutim se na sebe. Trebala sam dogovoriti neki drugi prijevoz, a ne oslanjati se na tebe. A Mirelce iskrslo mi je. Dobro, znaš šta ovako? Ti fino, ajde tamo, trpaj se sa tom svojom glupačicom, a ja ću se već nekako snaći.